Dobrodošli na kanal Put oko sveta sa Cecom. Dragi posetioci i dragi gledaoci, spremat ću jedno lepo vegetarijansko jelo. To su tortilje. Ove tortilje su bezglutenske. Vidjet ćete koje ću namirnice koristiti, ali želim da vam kažem da sam nabavila tortilje od kukuruznog brašna, znači koje ne sadrže gluten. Sljedeće što ću da uradim, to je koristim kečap, evo vidite, tako, blago nanosim kečap na tortilju. Sljedeće što dodam, to je zelena salata, znači oprala sam zelenu salatu, možete da koristite bilo koju salatu, ja sam se odlučila, evo imam putericu, zašto da ne, odlične. Sljedeće što dodam, to će biti svež krastavac. Eto, vidite, ja sam povrće svo isekla na štapiće. Koristim avokado, znači dodat ću i avokado ovdje, vidite, u moju vegetarijansku tortilju, zelenu papriku. Zatim imamo ovdje paradajz, vidite, svež paradajz. Tako, i to će jako lepo ići. I sljedeće što ću da koristim, tu će biti sir tofu. Ja sam svoj sir izrendala i koristim, evo vidite, koristit ću dimljeni tofu. Meni je on ukusniji, dobija se znači sir od sojinog mlijeka, pun je proteina, tako da je sastav proteina ovog sira kao i sastav proteina jednak iz pilećeg belog mesa. Sada vidite, dodajem dimljeni sir, tofu u svoju tortilju. Pogledajte kako je to fino, jako lijepo miriše. Kažem, ja volim, obožavam tofu sir, koriste ga dosta u Aziji, Japanu i Kini. Eto, to bi bila ta moja tortilja koju sam napravila. Sada ćemo praviti sljedeću, vidjet ćete. Jako su ukusne i kažem, preporučujem ko voli zdravu ishranu i ko drži do svoje ishrane, kažem, eto vidite, možete zaista napraviti ovako lepe tortilje, da uživate. I za ljude koji preferiraju bezglutensku ishranu, zaista je divna. Evo vidite, opet dodajem svež krastavac. Zatim, ja sam odlučila, izabrala zelenu papriku. Zeleno, volim te zeleno. Zatim dodajem avokado, jako je tortilja lepa sa avokadom. Avokado možete da iskoristite i ovdje, kažem, eto vidite da napravite tortilju. I sir također dodajem tofu. Kažem, koristim dimljeni tofu. Evo, vidite. I volim tako da ga izrendam, zaista nekako mi je lakše. I samo blago, pažljivo stegnite vašu tortilju i lepo je zarolujte. Evo, još jednu ćemo da napravimo. Ništa nije teško, što sam htjela reći, jako je jednostavno, brzo se napravi, a imate ukusan i zdrav obrok, dragi prijatelji. Tako da srdečno preporučujem, kažem, napravite ovako lepu neku tortilju za večeru, za ručak, šta već. Evo, stavila sam avokado, pa ću dodati svež krastavac. Tako, dodajem kažem, i paradajz svež na kolutove i dodat ću zelenu papriku i ponovo dodajem, kažem, rendanu sir, vidite, tofu. Ne znam, ako niste probali, probajte, zaista jako zdrav sir, srdačno preporučujem da napravite. Kažem, i ove tortilje su jako lepe od kukuruznog brašna, zaista božanstvene. Evo vidite kako to izgleda divno. Nadam se da jako lepo vidite. Evo tako, ovo ćemo sada skloniti.
kažem, pogledajte kako divno izgledaju tortilje, zaista. Sada ćemo preseći ove naše tortilje pa ćemo vidjeti šta smo napravili i šta sam zapravo, kako to izgleda unutra na preseku. Ja obožavam, volim tortilje, zaista kažem. Evo. Vidite, sada ću iseći svoju tortilju. Evo. Možemo da stavimo i čačkalicu. Tako. Da bolje drži. Evo, vidite kako je to ovaj presek zaista božanstven. Stavit ćemo ovdje. Mislim da ću ja ovo preseći. Evo tako. Ma bit će to božanstveno zaista. Divnog ukusa. Samo tako. Vrlo brzo se priprema, jednostavno, ali kažem, jedan divan zasut obrok možete imati uvek u svako doba da napravite. Za vas pogledajte vi kako je to zaista divno. Zaista baš onako prelepa. Prelepa tortilja. Eto, ja sam oduševljena kako je to sve uspelo, kako sam napravila. Sviđa mi se, kažem, zaista. Ja volim da jedem tortilje sa piletinom, na razne načine pravim. Tako da srdačno preporučujem da napravite i da uživate u jednom lijepom obroku, zdravom obroku pre svega. I evo ovdje tu je jedna limunada, kao što vidite. Evo to, tako da možete da vidite lijepo i presek ovih tortilja. Evo samo tako malo. Pogledajte, zaista je to kažem, božanstvena, jedna divna, lagana tortilja, bezglutenska. Toplo i srdačno preporučujem da napravite i da uživate, dragi prijatelji, u vašem obroku, u vašem ručku. Evo, vidite malo izbliza kako izgledaju ove tortilje. Božanstveno. Napravite, uživajte. Hvala, dragi prijatelji, na gledanju i praćenju mog kanala. Do sljedećeg video snimka. Ja vas srdačno pozdravljam. Šerujte, lajkujte, ostavljajte vaše komentare. Biće mi drago da čujem vaše mišljenja o mom trudu i radu. Srdačan pozdrav i hvala na izdvojenom vremenu. Kanal Put oko sveta sa Cecom.